A sve ono što se danas I ovih dana dešavalo u Hagu predstavlja u pravom smislu reči show u režiji zločinaca, NATO zločinaca, koji pokazuje svu njihovu monstruoznost I licemerje I koji predstavlja ko zna koji u nizu pokušaj da se baci prašina u oči celom svetu I da se zamagle zločini koji su oni počinili u našoj zemlji. Oni čine zločine, oni čine genocid nad našim narodom I nad našom zemljom, a nas optužuju. Njih je svet optužio za zločine. Njih svakodnevno u njihovim zemljama stavljaju na klupu, na sudske klupe razni faktori optužujući ih za ratne zločine, za genocid protiv našeg naroda, za zločine protiv čovečnosti. Ovo predstavlja jasan oblik zloupotrebe sile I zloupotrebe ovog suda, suda koji je I ranije predstavljao sud na dugme, sud u interesu NATO zločinaca, a tužioca ovog suda zbog svega ovoga treba dodati na spisak koji je već cela slobodarska javnost sveta napravila spisak za ratne zločine u Saveznoj Republici Jugoslaviji.